U okviru pregleda tema o kojima pišu dnevne novine, danas pažnju posvećamo sportu. Nedelju za nama obeležio je novi poraz Novaka Đokovića, Zvezdina borba za plasman u play-off Evrolige, a počela je i borba za ABA ligu. Sutra se okuplja i fudbalska reprezentacija pred duel sa Gruzijom u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Dakle, sporta ima puno i zato je naš gost Voja Veličković, koji je urednik teniske rubrike sportskog žurnala. Voja, dobro jutro. Dobro jutro. Tenis nije na naslovnoj strani danas. Jeste, nažalost, ali nije dobar povod, jer je tenis zbog toga što Đoković možda neće braniti titul u Majamiju. Novaka malo boli lakat, očigledno je previše igrao u Indian Wellsu, jer je odlučio da učestvuje i u dublu i u singlu. Odigrao je po tri meča u ove konkurencije. Da je lakat bio problem pre početka turnira, verovatno ne bi igrao dublu, međutim, nažalost, desilo se tako da je bio malo, da očigledno se potrošio više nego što je planirao i sad je pod znakom, velikim znakom pitanja da li će braniti titulu u Majamiju. Pa to je ono čime se bave novine. Uglavnom, evo, i ostale kolege to pišu. Da li znamo da li će, da li se Novak opredelio da ipak igra ili ne? Još uvijek ne znamo. Ne. On je sad normalno na pregledima, proveravaju, još normalno stručnjaci to gledaju da vide šta se dešava. U krajnjoj liniji do njegovog prvog meča, ako se odluči da igra, ima oko 7 dana, jer Majami počinje u muškoj konkurenciji u sredu, on je kao jedan od nosilaca slobodan, znači on će igrati recimo petak ili subotu, znači to je jedno 7 dana mogućnosti da se situacija popravi. Ono što je dobro, mislim, nažalost, kad gledamo iz tog aspekta, ako gledamo svetski vrh, ni Andy Murray sigurno neće igrati. Za Novaka se nadamo da hoće, Andy Murray sigurno neće igrati, isto zbog problema sa laktom. Tako da ako gledamo tu trku za broj 1 na ATP listi, onda bar Britanac neće pobeći. Ako bude se odgovara Novaku. Pa nažalost, mislim, nije lep povod da razmišljamo zbog povreda o tome, ali opet i to je bitno, Romlo koji će biti najbolji na svetu, mislim, mi smo ipak sportski navijači. Tako je. U finalu su ipak dva Švajcarca. Nole je bio uvek u Indian Wellsu nekako nepobediv, bar u poslednje vreme. Sada imamo nekako Federerov, da kažemo, neki veliki povratak ili da vam to izgleda tako ili je to možda samo... Apsolutno, mislim, jer ono što je Federer, mislim, dobro, Federer je ovo što je postigao donekle postigao i zahvaljujući padu forme Đokovića, padu forme Marija koji jednostavno nije igrač kao što su recimo nekad bili Federer, Nadal ili Đoković koji može da igra nekoliko sezona da dominira. On je sklon oscilacijama, odigrao je fenomenalno kraj prošle godine, ove godine ne igra tako dobro. Ali ono što je bitno, Federer je stvarno fenomen, jer on je toliko popravio igru u ovih 6 meseci. Zamislite neko ko ima 36 godina i verovatno ljudi u tom godištu sportskom razmišljaju kako će da ode u penziju i gde će da se skuće posle karijere, a on je popravio igru. On igra backhand bolje nego ikada. Backhand je bio uvek slaba karika u njegovoj igri. On ga je popravio, sad je mnogo stabilniji, mnogo agresivniji i to se odmah videlo recimo protiv Nadala, jer Nadal je uvek koristio taj slabiji backhand u igrama s njim. A sad ispalo obratno. Evo ni Nadala nema. Dobro, Nadal je već dugo u padu, tako da to s te strane, mislim, osim toga, ove podloge nisu Nadalove podloge. Nadal, vidjet ćemo šta može Nadal na šljaci. To je ono gde on bi mogao, recimo, da bude opasan. Ali vidjet ćemo, jer stvarno Nadal dugo ne igra u nekoj velikoj formi, tako da nismo sigurni da će igrati opet. Mnogo se mediji bave i Novakovom povredom, ali i njegovim privatnim životom, pa zatim i ishranom, priča o nekim porodičnim problemima. Da li su to neke stvari koje, da ne ulazimo sad, koje su pitanje? Da ne ulazimo to, ali jednostavno mislim da je povod za te priču o porodičnim problemima, to je onaj klip koji se pojavio iz Monte Carla koji se završio time što ga je Jelena malo izgrdila, ali s druge strane, mislim, to je jedna svađica koja, mislim, to je u stvari govori više o opasnosti interneta. Ili možda o kolegama iz medija koji... Pa da, ali danas šta god se pojavi na internetu, to je svetska stvar. Jer svi to vide, svi odmah prenose, znači nešto što se možda ne bi ni videlo pre 10 godina, niko to ne bi ni znao. Danas zna ceo svet i ceo svet o tome priča i ceo svet ima svoje zaključke o tome. A nemoguće je da autori videa nikad nisu imali recimo neki takav sličan problem sa svojom ženom. Pa da, kako, apsolutno. Košarka, sinoć je počela završnica ABA lige, Partizan je poražen od CD Vitea, Zvezda igra sa budućnosti i o tome pišu. Kako da ne, to je sad vrlo bitno, jer mislim za Zvezdu je sad bitnija završnica ABA lige nego Evroliga. Jer ako osvoji ABA ligu, stvari klub koji osvoji ABA ligu dobija mesto u Evroligi sledeće godine. Tako da bi bilo idealan scenarij bi bilo kad bi igrali Partizan i Zvezda u finalu, jer onda bi imali sigurno jednog učesnika u Evroligi. Jel to scenarij ko možemo da očekujemo? Pa možemo se nadamo, sad je Partizan izgubio juče, tako da sad već to vidjet ćemo koliko je to realno da on sada napravi preokret. Verovatno jeste realno, ali ne možemo da kažemo da je apsolutno. A Zvezda danas počinje da igra svoju seriju sa Podgoričanima, tako da ja mislim da je Zvezda favorit, to je sigurno. Ali normalno, to je sport, mislim,
favoriti ne pobeđuju. A kada je reč o Euroligi i play-offu, šta da očekujemo? Treba da očekujemo sigurno da će Zvezda otići dalje. Jer to je ono što nismo očekivali kad je počela sezona, jer niko nije verovao, pretpostavljam se možda u klubu, da će Zvezda tako dobro odigrati. Zvezda je stvarno fenomenalno odigrala celu sezonu i sad se nalazi na pragu sljedeće faze. Dele dve sigurne pobjede, a čak u nekim scenarijama i samo jedna pobjeda u naredne četiri utakmice. Zavisi od matematike, od toga šta drugi urade. Igra Zvezda, igra dve utakmice kod kuće, znači meč lopte su na njenoj strani. Imao protiv Olimpijakosa, da kažem, gledalcima 22. Da. Marta i Unix 29. marta. Neophodne su pobjede tu, je li tako, za tako plasman? Tako je, pa dobro, postoji još neki scenarij, koliko ja znam, da može čak Zvezda ode i sa jednom pobjedom, ali to sve zavisi, kažem, šta drugi klubovi urade, koja bude koš razlika, kako Digitroni izračunaju završnicu, ali sa dve ide sigurno, tako da, a pošto igra dve kod kuće, nema razloga da ne bude optimizam na dnevnom redu. Tako je. A koliko može, ukoliko se plasira u play-off? Pa pođite od toga, niko nije očekivao da će se plasira. Znači, da budemo zadovoljni sa tim. Ne to. Znači, ako je Zvezda već napravila jedno neočekivano čudo, zašto ne bi drugo? Mislim, to je sport. Jednostavno, u nekom trenutku klubovi ili pojedinci, svejedno, nadmaše očekivanja. Ako su to uradili jednom, mogu opet. Tako je. Ne možemo da izostavimo fenomenalne partije Nikola Jokića. Kada pričamo o košarci, idemo malo do NBA-a. Videli smo da ga sad čak i Amerikanci već... Vrlo dobro poznaje. Pa ja mislim da je Nikola Jokić sljedeća velika zvezda, da kažemo mega zvezda srpskog sporta. Znači, on će sad recimo u NBA u narednim godinama nastaviti da je Đoković recimo doterao u tenisu. Jer to, mislim, meni to potpuno logičan sled. I kako on igra i kako napravo. On je veoma mlad igrač, eksplodirao ove godine. Znači, što kažu za njega, nebo je limit. Znači, kao što je Đoković 2008. recimo ili 2009. počeo, pa onda 2011. se uradi i dalje. Tako bi Jokić mogao, jer on je tek počeo, a već je mnogo postigao. Kada je reč o fudbalskoj reprezentaciji Srbije, i o tome pišu današnje novine, o novoj utakmici za kvalifikaciju, igramo ovoga puta sa Gruzijom. Uvek su ista pitanja postavljaju kada dođe do nekog meča naše fudbalske reprezentacije, bilo kakvog. Znate što, pa mislim, ovo su kvalifikacije su za ta velika takmičenja veoma komplikovane i veoma duge i svaka pobjeda je, svaki bod je važan. Jer niko ne može da računa tu, pa čak i veliki kiksnu ponekad u kvalifikacijama. Ali svaka pobjeda u gostima, pa čak i nerešena, je velika. Tako da ja se nadam da naši mogu da pobede, ali bi bilo i nerešeno, ne bi bilo loše. Tako, a kako ocenjujemo tim Gruzije? Pa pravo da kažem, to su te istočnoevropske zemlje, bivši Sovjetski savez, sa njima nikad ne date kako. Mislim, oni su sigurno čvrst tim, jer oni su više zanatlije uvek. Sad, kako će se uklopi, ja nisam iskreno, ne znam ni tačno ko će da igra za njih. Tako da vidjet ćemo kad uključimo televizor, vidimo sastave timova. Dakle. Ono što je kod nas možda nije dobro, to je što neki od igrača ne igraju dovoljno u svojim klubovima. Znači, ali jednostavno, recimo, evo kažemo, Bane Ivanović koji je jedan od stožera. Evo to kažu, to sam tamo teo da vas pitam sljedeće, da li će selektor Musa imati zbog toga problema? Pa, pazite, mislim, probleme će imati, ali to ne znači da ne može da ih reši. Znači, ja recimo, Bane Ivanović je veoma iskusan igrač. On je prešao sad iz Chelsea u Zenit, znači jednostavno iz engleske ligi u rusku ligu, velika je to promjena. Zenit je jak klub, znači i on ne dobija sad minutažu koju je možda očekivao. Drugi, recimo, i sličan problem je sa Mitrovićem u Newcastle, koji znamo da je Rafa Benitez, koji je trener Newcastle, dosta defanzivan po razmišljanju i verovatno ne stavlja zato dovoljno Mitrovića u tim. S druge strane, Mitrović je bio nešto i povređen. Tako da u svakom slučaju ne igra dovoljna. Opet, pitanje špica je veoma važno u svakoj reprezentaciji. Tako je. Kada je reč o domaćoj fudbalskoj ligi, Zvezda i dalje ima prednost od 6 bodova. Dobro, danas ima 3, tako, pošto je Partizan juče pobedio, Zvezda igra danas. I očekuje utakmica danas. Pa normalno, pazite, Zvezda sigurno očekuje da vrati plus na 6, tako da vidjet ćemo, liga još ima da se igra. 6 nije nikakva sigurna razlika, pogotovo što će biti još derbija. Znači, neizvesnosti će i dalje postojati, iako Zvezda normalno ima veće šanse u ovom trenutku. Evo, Blic upravo piše, kaže, najteži ispit od početka play-offa i podele bodova šampion ima u vidu Čukaričko, koji je ovog proleća pod komandom Nenada Latovića od maksimalnih 15 osvojio 13 bodova. Šta da očekujemo danas? Gde se igra? Na brdu, je li tako? Pa znate šta, najbolje je očekivati dobar fudbal. Jer onda, ako se to desi, onda su svi pobedili. Da. Šta još da izvojimo za kraj iz sportskog žurnala? Šta je vama? Pa dobro, kod nas su sve uglavnom iste te teme. Znači, tenis, košarka i fudbal. To su glavne teme i pogotovo, kažem, zbog toga što se dešava sad oko tog na vrhu svjetske scene, Mari Đoković, sad što Federer ponovo ulazi u veliku formu. Normalno, znači finiš prvenstva Srbije, ali najvažnije je sad pošta košarka ipak. Zato što se sad bije bitka za ABA ligu, bije se bitka za Euroligu, znači košarka možda u ovom trenutku ipak najvažnija. Hvala mnogo na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama što ste me pozvali.